Ekonomska nezavisnost žena. Pitanje je koje se tiče svih nas. Naše društvo napreduje kada smo ravnopravni. I kada imamo jednake mogućnosti da damo svoj doprinos. Naš zajednički zadatak je ohrabrivanje žena da budu ekonomski nezavisne. I stvaranje jednakih uslova za sve. Ovo društvo je naše. I samo mi možemo da ga učinimo boljim. Važno je da svi to znamo. Važno je da svi to znamo. Važno je da svi to znamo. Važno je da ona zna. Da ona zna. Važno je da ona zna.